A ne volim to tako kad te prebaci na to tvoje kao jo. Samo je čuvaj. Znaš, ne volim to. Pa na taj tvoj nud, to da ti sediš na zidiću i kao gledaš u jednu tačku. Mora tako. Šta mora tako? A tako mi bude. A što ti bude tako? Ti dođeš i meni se sve promeni. A što ti bude tako? A ne znam je bude. A kaži mi. A što stani da ti kažem. Što se desilo pa ti je bilo tako? Postoje neki razlog. Rekao sam ti, žao mi što ide Fran. Sanjao sam nešto bez veze. Ne znam šta, nešto sam sanjao. Kim sam se preznojio. Onda kad sam se probudio, to što sam ti rekao. To me iznerviralo sve. No to me nervira. A moram da odem da razmišljam, meni je tako sam... A, vidiš juče ja. Ja kad hoću da odem da razmišljam, ti meni iznapušavaš. Ne. Ti meni kažeš... Tako je treba, normalno. Mićo. Jedna mi je prozora. Da mi zapušava. Samo je šuvu trebamo. Za šta? Krompir i luk. A onda kada ona pravi to? Evo sad ću. Koliko imamo mi pita jednu? Po dvije. Jedna vama, jedna me. Sad ću, pa gde je ono ulje što smo ti ja, gore kod meni? Da. Sad ću kod ti. Evo, evo da vidi sviki. Saslušaj me, to nije fair, juče ja hoću da razmislim, ti meni kažeš, ne. Anđelo, ti si se kurac svi vi koji mislite tako, koji to shvatate ozbiljno, a ti danas možeš da sediš tamo i kao naš. Da, ali ja, ono, ti meni, ja tebe ne napušavam kursom kad te vidim u tom stanju. Jesam ti ja sad loše rekao kad sam, ti je, ja sam seo, ti si ustala. Da. Prvo sam to da pitao šta, rekao sam ništa otišao si, transparentno. Transparentno, i ok, ne transparentno, dobro. Kako da odem, onda ne, si, da si teleportao. Onda si ustala odande, transparentno. Pa šta? Ja sam bila lažna. Ja sam seo pored tebe. Da mi ne popadne. Aj, samo nemoj da bacaš minku. Slušam te, da vidiš, to nije fair. Ja sam tebi prišao, ja sam samo morao da pričam pola sata. Dobro. Da bi se ti normalilo. Dobro. A ti meni kad si prišao, ja sam posle sekunde normalno reagovao. U tome je stvar. Pa da, ali ja sam bila... Ja sam sa sobom kad sam... I kad mi priđe neko... Ja te pitam što si bio tužan. Pa sam ti rekao sad. Nije to razlog. A šta je razlog? Ne znam. Ne postoji nijedan drugi razlog. Osim tebe... Pa što si tužan? Pa ja sam tobom nonstop. Što si tužan zbog mene? Pa iznerviram se tako zbog nečega. Ti si iznerviraš zbog gluposti. Pa dobro, sad radim. Je li to loše? Nije loše, nego ti kažem, nego ti kažem, vidiš ti hoćeš, jel ti treba sad mene da skaperš, kad meni pričaju za tebi i za Rešićku, da moram i ja da budem sama sa sobom, bolje nego da tebi iznapušavam. Ne, ja, a jeste? Kupi lak. Neću, ne možeš ti mene da... A, da te nisam ti. Ajde. Šibaj. Da uzem da popijem B, C, A. Moje je to, da. To jest njegov. Hoćeš spavati, brate? To jest.